Zdravo, deco, i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu pesmu. Pesmu je napisao Dušan Radović, a pesma se zove Strašan lav. Bio jednom jedan lav. Kakav lav? Strašan lav, narogušen i ljud sav. Strašno, strašno. Išao je na 3 noge, gledao je na 3 oka, slušao je na 3 uva. Strašno, strašno. Ne pitajte šta je jeo, taj je jeo šta je hteo, tramvaj ceo i oblaka jedan deo. Strašno, strašno. Zubi oštri, pogled zao, on za milost nije znao. Strašno, strašno. Dok ga brana jednog dana nije gumom izbrisao. Strašno, strašno. Meni je ovo zaista jedna prelepa pesma. I drago mi je što ovaj lav je u stvari samo jedan crtež jednog vrane. Hvala vam što ste i danas slušali pesmu koju sam vam čitala. Obavezno me zapratite i ako vam se sviđa ovaj video, zasvidite ga. Pratite me i na Instagramu i Facebooku jer tamo najavljujem priče i vesti koje su vezane za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku ili pesmu, slobodno mi pišite na mail adresu dole u opisu videa. Do sljedeće priče, bajke ili pesme, budite mi dobri. Zdravo!